Bistro Oka lepotica iz poznate šiitske porodice Tubić. Inteligentna, obrazovana, nežnog lica, plemenite duše, već kao veoma mlada uključila se u kulturni život Šida. Bila je prava dama. Prva koja je posle Drugog svjetskog rata pokrenula sekciju folklora, bavila se filatelijom, govorila esperanto, negovala prijateljstva sa svojim sugrađanima koji su joj se upisivali u spomenar. Seća se plesa sa Savom Šumanovićem, poštovala bonton, proputala skoro ceo svet, ali se uvijek vraćala u svoj mili zavičaj. Volela je svoj grad i svojim delovanjem obogatila širok spektar kulturnih zbivanja u gradu. Na Cvetankin 100. rođendan njeni sugrađani sa velikim poštovanjem govore o višedecenijskom periodu koji je obeležila. Prvo, ja moram da je zovem tetka Cvetanka. Ona je deo mog života od mog rođenja. Ja ću sad iskoristiti ovu priliku da kažem i ta neka lična sećanja. Znači, ja sam odrasla u zgradi u kojoj je tetka Cvetanka živela. Ja sam živela u toj zgradi dok se nisam udajom preselila na drugu adresu. Znači, moje sećanje na nju su iz tog najranijeg detinjstva, na miris koji ostane hodnikom kada ona prođe kroz zgradu. To je taj jedan specifičan, samo njen miris parfema, na ženu koja je uvek bila izuzetno ljubazna sa nama, decom koja smo živali u toj zgradi, koja nas je okupljala, za svakog imala lepu reč, tako da to su neka moja prva sećanja na nju. A ono što čuvam kao neko sećanje, to je kada je moja ćerka bila mala, jednom prilikom smo se sreli na hodniku te iste zgrade i ona je moje ćerke odrecitovala pesmicu koju je njoj njena mama recitovala kad je bila mala. A mi tu pesmicu i dan danas recitujemo svoj deci u našoj porodici. Eto, to je ono nešto intimno što mene vezuje za nju kao nekoga koja je zaista deo mog života od kako ja znam za sebe. A što se tiče njene uloge u našem gradu, ono što je mene fasciniralo, to je što je ona žena bila aktivna na toliko mnogo polja, ali evo, ja ću se zadržati na onom što je bila moja struka, moj posao. Znači, ja sam počela svoj profesionalni život u galeriji slika Sava Šumanović. Pri toj galeriji je radilo jedno udruženje, likovni krug Sava Šumanović, koji je okupljao slikare amatere ovdje iz našeg mesta, i čija je tetka Cvetanka bila aktivni član od njegovog osnivanja tamo 68. godine pa do okončanja postojanja tog likovnog kruga. Uvek smo se radovali njenim radovima na tim izložbama i prolećnim i jesenjim, pogotovo njenim akvarelima koji su bili fantastični. Bila je jedan od najstarijih članova i uvek je onako kod svih izazivala i tu neku dozu velikog poštovanja koju su imali, ali opet kažem, ta njena neka ljubav, baznost i lepa reč za sve koji su u njenoj blizini je ono nešto što će meni ostati zauvek u sećanju. Pre 5 godina objavljena je knjiga Cvetanka Tubić, život i delo, autora profesora Radovana Đurčića i Dušana Lukića, u kojoj su objavljeni Cvetankini tekstovi. Bila je neiscrpni i verodostojni izvor informacija jednog vremena, spremna na saradnju i da pruži pomoć mlađima. Moje prvi susret sa tetka Cvetankom, za sve nas ona tetka Cvetanka, bio kada sam jednog dana tako odlučio da napišem knjigu o Jevrejima u Šidu. Razmišljao sam o tome 2-3 dana i jedan dan, tada sam još radio u galeriji, Sava Šumanović, neko zvoni na vrata, dolazi tetka Cvetanka i pita na sve da li neko ovde piše o Jevrejima u Šidu. Da li je nju neko poslao, da li je poslao Bog, da li je poslala intuicija, ja ne znam. Uglavnom, to je moj bio prvi kontakt kada je ona mene i povezala sa, nažalost, sad pokojnim doktorom Nikolom Kolarićem, i njih dvoje su od prvog dana kada sam se ja počeo baviti istorijom Šida, eto, do smrti doktora Kolarića i dok je tetka Cvetanka bila društveno aktivna, bili su mi osnovni izvor, živi izvor za istoriju Šida kao svedoci svega. Oni su jednostavno poticali iz takih porodica koje su bile društveno aktivne još u mladosti, svedoci svega, prisustvovali su svemu, nisu bili povučeni i pasivni, tako da su bili izuzetno dragocene. Kad Cvetanka rođena u jednoj građanskoj porodici, tada još uvek poljoprivrednog seoskog Šida, njen otac je bio beležnik po struci i radio kao beležnik u šidskoj štedionici. Tako da su oni pripadali tom nekom, možda i mućnijem, seljačkom sloju ili, ajde već i građanskom da kažemo, sloju. Imala je 3 mlađa brata, nažalost jedan je poginuo u partizanima u ratu, ali su svi školovani, svi su bili obrazovani, svi su bili nekako prosperitetni, prodorni. Ja čuvam jedan rad iz tehničkog, iz osnovne škole jednog njenog brata, to je filigranski urađena drvena jedna kutija. Dakle, svi su imali tu neku
umetničku žicu. Danas su na adresu Doma za stara lica Luana, gde je smeštena tetka Cvetanka, isporučeni brojni buketi od njenih sugrađana u znak poštovanja na značajan trag koji je ostavila u svom gradu. Tortom uz svećice sa brojem 100 zasladila se uz manji broj prisutnih zbog poštovanja strogih preventivnih mera.